put the Disney in your face. Я сам. Мій родин. Долазим із бачки в Тополе. Треба чує рука з пиво. Маве. Маве, на. Я хочу без тебе сутва. Маве, на. Вибачи без тобі, лютва. Има другі, има бої. Але не познам, да ти си моя. Маве, на. Зашто вредна пчелица кивише на цвет? Зато што је бојана свет обојен. Пчело моја пчелице, свети ми на латице, попио је сокове, а прави ми мекове. Браво! Dobar dan. Slušta, halo. E, ja želim da kažem da sve ovo nije istina. Replika, replika. Replika, kao što već ne kažem. Da propaganda, sve to nije istina. Hvala.